Prva aktivnost u nove godine, rekao bih, veoma značajna, s obzirom na to da se okrećete na najkonkretniji način mladima i da pokušavate i u ovoj godini kao i ranim godinama da im pomognete da pronađu biznis. Pitanje je sada koliko su oni spremni, koliko ima snage u njima. Ono što vi radite, to je veoma bitno. Tako je. U ovoj, pri kraju prošle godine krenuli smo sa realizacijom projekta koji se zove Preduzetništvo u budućnost mladih, koji se sastoji iz tri etape. Prva etapa je izrada praktikuma o preduzetništvu, odnosno vodiča o preduzetništvu. Druga faza je bila faza 5 obuka o preduzetništvu i treća faza jeste snimanje jedne edukativne emisije koju ćemo prezentovati pri kraju ovog meseca. Centralni deo jeste taj vodič kroz preduzetništvo koji smo zamislili kao nekakvo osnovno sredstvo mladog čoveka koji je rešio da započne svoj posao i koji bi mu pomogao u tim prvim koracima. Ovde ima nekoliko tema koje smo razradili, pre svega o tome kakva je situacija kod nas, kakva je situacija u svetu kada je u pitanju preduzetništvo, dalje o tome šta činiti kada već donesemo odluku da postanemo preduzetnici, kako se odnositi prema klijentima, ortacima, poveriocima, dužnicima, kako se odnositi prema dugovanjima, prema finansijskim organizacijama, kako prevazilaziti određene probleme. Onda smo krenuli sa onim, da kažem, teoretskim delom gde smo pravili jasnu razliku između preduzetnika i privrednog društva, oblici privrednih društava, nešto iz radnog prava, nešto o ugovorima robnog prometa sa posebnim osvrtom na ugovor o prodaji i na kraju imamo deo fundraising, odnosno prikupljenju sredstava, odnosno kako mlade ljudi da dođu do sredstava kada već reše da počnu da se bave preduzetništvom. Ovo je jedan od koraka koje Udruženje građana Osveženje zajedno sa Kancelarijom za mlade čini u pomoći mladim ljudima pri pronalaženju posla. Ovaj projekat je finansiran od strane Ministarstva omladine i sporta Republike Srbije i nadamo se da to neće uopšte biti poslednji potez našeg udruženja. Idemo dalje. Zaista smatramo da je preduzetništvo, da smo mi zemlja malih i srednjih preduzeća, da je preduzetništvo zapravo zaista onaj način na koji naša zemlja može da animira svoju ekonomsku aktivnost i da polako izlazi iz krize. Naravno, tu su i strane investicije, ali ono što je do nas ovde, mislimo da je preduzetništvo. Upravo to, do vas je ova teorija, a kako ovi mlade ljudi da obezbede sredstva, kako bi pokrenuli biznis, naravno da vi ne možete da im obezbedite, ali makar sa teoretske strane. Postoji nekoliko načina na koji mladi ljudi mogu da konkurišu za nepovratna sredstva, to su oni takozvani mali grantovi, koji opština Pirot konkretno ovde realizuje sa nemačkom organizacijom HELP, koja daje nekde oko 2000 eura za početak određenih poslova. Takođe, program Pokreni se za posao je to činio u prethodnoj godini, čini i sada, mislim da je trenutno konkurs otvoren. Nacionalna služba za zapošljavanje je imala program, ne znam šta je sa njim bilo, takođe mini grantovi od 130.000 dinara mislim da su bili. I naravno, ovo jeste i jedno ukazivanje na one donosioce odluka koji planiraju budžet i čini izvršenje budžeta da mogu na ovakav način da sagledaju mlade ljude. Naravno, to nije jedini način, mogu da vam kažem iz prakse kako ljudi dolaze do novca. Tu su pre svega njihove neke male ušteđevine, pozajmica od roditelja, rodbine, uzimanje nepovoljnih kredita kod banaka, ali to je za sad jedino što možemo da pronađemo kao nešto kako se mladi ljudi dovijaju. Ono što je važno, to je da mi treba da ukažemo državi i da treba da dođe do izrade strategije preduzetništva na nacionalnom nivou, da treba da se bankama garantuje za kredite koje budu davali mladim preduzetnicima, da se smanji, kako da kažem, oštra politika garancije za ta sredstva i da u stvari poslovne banke krenu da veruju biznis planovima mladih ljudi i da u te biznis planove ulažu, jer će to sa druge strane i njima da se više struko isplati. ZIP centar je dobar primer. Svakako. To je jedno, a drugo, kako osnažiti ove ljude da krenu? Koliko oni imaju sigurnosti, želje da uđu u biznis? Pa,
To osnaživanje činimo kroz ukazivanje na stvari koje mogu da koriste. Svrha ovog praktikuma i svrha ovog projekta nije da mi nekog uvedemo u preduzetništvo, već da dokažemo onima koji su doneli tu odluku kako možemo mi njima pomoći. Biznis inkubator ili ZIP centar za mlade je dokazao da je to jedan od dobrih modela, pa s tim u vezi mi želimo da razvijemo i poslovni inkubator proizvodnih aktivnosti, poslovni inkubator poljoprivrednih aktivnosti, na čemu zajedno sa njima radimo. Mladi ljudi sami dolaze do te odluke, mislim da je najzdravija odluka kad sam dođeš do nje, kada te neko ne ubedi u to da treba da kreneš da se baviš preduzetništvom, već kada uvidiš da to zaista može da bude jedna zdrava zelena grana za tvoj poslovni uspeh.